Zbog nevremena od pre 8 dana, mesne zajednice Bara i Kladnica bile su bez struje. Radnici elektrodistribucije Sjenica uz pomoć kolega iz Čačka i Kraljeva sanirali su kvarove u Kladnici, dok u mesnoj zajednici Bare to ide otežano, ali uprkos svim teškoćama, pre svega zbog snežnog pokrivača koji je dostigao visinu od 30 cm, uspjeli su da i ovdašnjim stanovnicima obezbede uredno snabdevanje električnom energijom. Nevreme praćenje jakim vetrom, kišom, snegom oštetilo je elektromežu na području mesne zajednice Bare, zbog čega je bez struje više od 8 dana bilo skoro 350 domaćinstava. Stanje je i dalje teško. U pojedinim zaseocima struja još nije došla. Sinoć je došla struja, trenutno je bilo, jutro se opet nestala, radnici distribucije su na terenu, popravljaju i otklanjaju kvarove. 15 sela mesne zajednice je bilo bez struje 7 dana. Kako je sada situacija? Kako je u ovom trenutku? Situacija se normalizuje, radnici su na terenu, otklanjaju selo po selo, puštaju struju, ali još nisu sva sela dobila struju. Koja sela još nemaju struju? Pa ima ih mnogo, od 15 sela, preko pola sela još trenutno nema struju, mada iz distribucije uvijek govore, bit će u toku dana, bit će u toku dana. Gde je najkritičniji u ovom trenutku? Pa šta znam, boga mi, sva sela mesne zajednice su podjednaka, situacija je svuda kritična. Zamrzivači se raskravili, zimnica propala. Kakva je situacija u Crvskom, Zahomskom? Pa u selu Crvsko je sinoć isto puštena struja, mislim da i kod njih jutro nestalo, jer su radnici isključili zbog popravke na mreži. U samoj mesnoj zajednici Bare? U samoj mesnoj zajednici Bare situacija je bila izuzetno teška, sneg veliki pao, napravio havariju. Sinoć je puštena malo struja, bilo je, jutro se opet nestale, eto tako. Kažu, opet pada sneg? Sneg pada opet, boga mi, malim kolima prema Barama, teško. Već ima 20 cm novog snega koji je pao. Što otežava isto da... Otežava, da, i radnicima distribucije otežava da rade i tako. U elektrodistribuciji Sjenice se nadaju da će do kraja dana otkloniti sve kvarove na niskonaponskoj mreži u ovoj mesnoj zajednici i tako omogućiti da meštani ovog područja imaju struju.